vrlo malo. Jer u opoziciji uvijek može da čuješ najgore, kriminalci, lopovi, ne znam nija kakve sve epitete, ništa nema pozitivno u medijima, tako da nema objektivnosti. Pa to znate sami, N1. Pa ona N1. Ne znam da li ima tih medija. Moj utisak je da je N1 objektivno informiše i onda ispada da je on na strani opozicije, zato što su ovi svi mediji u stvari u službi uspešnih i informacija koje samo afirmišu vlast, a ne kritikuju, što je po meni katastrofa za ovo društvo, bar ja tako mislim. Tako da, nažalost, medijska scena je mračna, kad je objektivnost u pitanju. A samo vi, nažalost, i bio je N1, ne znam da li u funkciji, pošto ja sam otkazao kablovsku iz jednog razloga, neispravna je, gdje god prebacim, na koji god program prebacim, Vučić je otišao, sam otkazao se. Mislim da najviše na N1, sad ne gledam baš tako sve kanale, naročito politiku i to baš. Pa već sam spomenuo KTV, N1, NS i ne znam da li imaš koji, čak i B9, došto je nekad bio tu, ali negde možda u sredini, ali... Uglavnom, N1 je na broj 1. Mislim da je N1 više okrenut prema opoziciji. A što ste stekli takav utisak za takvu raspodelu? Pa po onome što oni puštaju na svojim kanalima i na ono što puštaju na socijalnim mrežama, uglavnom je to najveći razlog. Nekako imam više poverenja da ću od njih čuti nešto što je istinito nego sa druge strane. Pa vjerovatno samo N1, opet koliko sam, mislim ja sam penzioner, tako da nisam nešto informisana, ali tu i tamo što se informišem, to je to. Ne znam, ja sam apolitična, nemam pojma koji. Bio je šta, bio onaj N1, valjda pa je zatvoren, šta je, ne znam ni ja, tako nešto. A opoziciju? Pa to je, no, zna se N1, i Šolak i Đilas, kako to mediji to tako govore. A inače od ovih drugih, čini mi se da i ovaj naš Zrenin, da nije baš onako iz ovog prvog tog tabora. Pa da kažem N1. N1 kao medij. Ja ne znam koga podržava, ali sigurno nije naklonjen nama kao ljudima. Siguran sam u to. Jer, kako se zove to, pogledaj nekoliko novinara, naravno dama, koja ima tu, kojima ja lično ne bi dao novine da nosi, a ne da. A naravno, ako pogledate Informer, pa Vučićevića, kako se zove, kažu, novinari nemaju pravo da pričaju, on priča što hoće. Priča ono što niko ne bi pričao živi. Prostora ima toliko da je to prosto neverovatno, da to prevazilazi sve što je normalno. Mediji koji podržavaju opoziciju, pa, eto, verovatno N1, da li još neki, ne mogu da se setim. Pa ne znam, nije pravo da vam kažem, ne znam ko je baš podržava toliko. Čini mi se da je to nekako malo ovako čkakljivo pitanje i niko i neće baš da se izjasni po tome. Niko. Jer ni nema opozicije prave.